Da, da, jel idemo, jel idemo, jel idemo? Evo, traži majicu. Ma daj tu više majicu, evo 10 sati i 40... Evo, ovo, vi imate danas neku plavu majicu, gospodine Hofenstruf. Da, joj, malo je potjesna, malo je potjesna. Ja, ovo će biti lagana za plažu danas na Bačvicama. Pa bit će ovo dobro, ja ne znam. Da, da, idemo ovo, pa... Kako se gledaj? Odlično, ja tu vidim jednog mulca, jednog psa. Ja vidim da ste vi mulac i pas. Znači, odlično, odlično. Hoćete da vidimo zada? Nije, nije, da vidimo zada. Da vidimo zada. Nemamo tak stomak. Au, šta ovo piše? Kiz iz Splita, mala king, mare. King size. Ma nije, pa ja mislim da je vama malo mala. Mala majica. Jel, nije mi veliko. Da, da, ja mogu nešto da pitam. Vidim tamo da je neke gužve na stranci ublada se spominju neki psi. Jesu to ti možda psi i mulci ovdje što se spominju ovoj majici? Ne, ne, ne znam li reći, jesu to pasi ili su mulci? Ovaj ovdje sad ću pokazati. Evo vidite koliko je zino, ovaj pas znači laje, aha, a ovaj mulac riče tamo na stranci drvenski ublada. Zato nismo mi kad smo rođena slavili. Moguće, kad smo rođendan slavili, moguće da, da je to... Možda je nešto uslikao ovako? Moguće da je nešto uslikao. Šta ajde, još nosite od rekvizita da nas... Pa imam tu perajke, ali imam... Da vidim perajke, ajde malo radite gimnastiku, malo radite gimnastiku. Pa nekaj nisam sigurno, nisam dugo radite. Možete s perajkama radite malo gimnastiku. Pa da vidim, jel kako se mogu obući? Ajde pa vidim, možem to obući. Ja sam izrastao dva broja, onda šta kako ću pecit? Imate crvene peraje, ajkule su, ne vole crvenu boju, jel vi znate? Jel vi znate? Jel? Da, da, ne vole crvenu boju. Ovo su malo tjesnije, gleda, paraje, malo su vam none narasle. A da skinem čarape, jel može? Ne morate skidati čarape, možete na ruke nataknuti, da vidimo, pa možete jel ovako uplivati. Ajde, pokušajte. A, slobodnim stilom. Ajde, slobodnim stilom, da vidimo, na ruke stavite peraje. Nisam već dugo. Na ruke stavite... Evo, evo vidite kako se stavljaju na ruke peraje i danas će se, da, i danas će se plivati na Bačvicama. Šimo u priglavcima, molim te, pogledaj ovaj patent. Pogledaj. Ajmo sada malo. Desna, lijeva, lijeva, desna, lijeva, desna. Ja sam vidio da plivaju ovako. Evo kako vidite, ribe plivaju ležno, ribe plivaju ležno ovdje. Znači, ovo je stil drvenski ubleha, drvenski ubleha koji će se danas prikazati na plaži Bačvice. Jel možemo da krećemo? Evo već je na satu 40 sati i 46 minuta. Znači mi smo izgubili cirka 5-1 minutu. Jeli? Evo vidite, evo ga jedva je dr. Hofenstrom ustao. Kako ću vozit? Pa ja, pa vozite nogama, normalno, nešto voziti ovaj, nešto voziti rukama. Ovo jebote. Da. A fuck. Krećemo li dr. Hofenstrom? Idemo, dobro. Javićemo se uskoro sa... Pa normalno se nosi, javljamo se uskoro sa plaže Bačvice iz Splita. Yes. Jel to je radioaktivna tamo gdje si? Jo, radioaktivna, svi su tamo radioaktivni. A, volim tamo već. Dobro. Ajmo.